Ćao drugari, dobrodošli u novi video o projektu Kratus ili ti moja nova mašina. Kao što ste mogli vidjeti u unboxing videu koji možete posjetiti linkom dole ispod potpisa, ovo kućić sam otpakovao, predstavio vam ga, sve njegove vrline i mane, sada je vreme da u njega spakujem hardware. Uglavnom sav hardware koji ću baciti u njega je već hardware koji već imam iz nekih drugih mašina, koji se tu taložio godinama, a pritom sam ga čuvao da bi jednog dana sebi napravio moju mašinu. Tako da evo, tu je ta Glacial ploča, ne odriče mi se, i dan danas najbolja ploča ikad napravljena, također odgovara i za Z690, znači kako za 12. generaciju Intela, tako i za 13. generaciju, a koliko sam razumio i 4. generacija Intela koja nam nadolazi ove godine će pasovati na nju, verovatno uz neki update BIOS-a, tako da ne menjamo konja koji dobro trči. Što se tiče procesora 12900K, za moj posao i više nego dovoljno, mada bi ja više volao da imam, na primjer, 4 jezgra na 10 GHz nego 20 jezgara na 5. Ali svejedno, ovaj procesor potvrđeno dobro radi, inženjerski sample. Što se tiče grafičke karte, Radeon Radeon. U svakom slučaju moja Radeon Pro karta kojom projektujem, crtam i sve ostalo će završiti u ovoj mašini, znači ovo je moja mašina, ono na čemu radim svaki dan. Vodeno hlađenje, pola nešto je iz nekih starih mašina, pola iz novih, 64 GB RAM-a, Patriot Viper. Tu su dva SSD-a, VP4100, 4300 za sistem i za data, plus oni enclosure koje dodajem ja, sam odavno prestao da koristim storage data u samom kompjuteru već eksterno, i naravno Tor 1200 koji će napajati sve to. Ono što je bitno, a svi koji me dobro znaju i vi koji pratite, da uglavnom ide na čvrste cevi kada radim mašinu, međutim ovaj put ćemo ići mekane cevi, fitinzi za mekane cevi. Nekako su me ove cevi koje su već na samom kućištu impresionirale i pripremile me da odradim jedan soft tubing sistem kako za grafiku, tako i za procesor. Idemo, EK ZMT, mislim da će to biti savršeni spoj. Što se tiče hladnjaka, bit će za ceo ovaj sistem zadužen samo jedan hladnjak, Performance 360, s obzirom da softveri koje ja koristim, oni greju grafičku kartu, greju ne znam ja koliko već, ali nisu to neke konstantne, da kažemo, opterećenosti kao kod igrica. Jedan 360 će biti više nego dovoljan da ohladi kako grafičku kartu, tako i procesor. To sam se već uverio i na prethodnoj mojoj mašini koju sam radio u Z11, znači tamo je bio Slim, ovdje je Performance. Mislim da će to biti savršen spoj hlađenja i onoga šta ta mašina treba da radi. A sada krenemo sa ubacivanjem hardvera, ali tako? E sad, što se tiče distroa, to je moj proizvod, ja sam ga napravio za projekat Glacial. Poenta priče je što sam, da bi ga prilagodio ovde, on inače za 140 mm kačenje, ali je imao ovde ove pinove koje sam ja prigredio za onaj tip scratch build kućišta. To sam sada ovde isekao, malo je grubo, ali definitivno to sad staje ovde unutra i ovo je neka ideja kako to sad tu ulazi i staje. Evo ga. Idemo klasično, izlaz iz pumpe u grafiku, pa se vraćamo, pa onda procesor, pa se vraćamo, pa gore radijator. Vidjet ćete već montaža fittinga na rezervoar distro. Trebalo bi napraviti tu neki loop, nešto, iako su meke cevi, ali ipak ćemo da vidimo da koristimo neke fittinge malo 45, čisto da se lepše izađe i priđe. 45 i još jedan 45. I tu nalazimo na prvi problem, što to nestaje ovde. Sad moram da oslobodim tamo, ali to je čar custom PC builda. Morate da oslobodite rezervoar malo da ide niže, da bi stalo što se tiče fittinga sve. Sad ću da pripremim ovde fillport, zato što je tu se puni sistem. Sve je u pripremama. Ja sam ovo donekle pripremio, pa vi sad to gledate kao izgleda kao wow je lako, ali sam već 2-3 dana
gledao sve šta ću i kako ću, kao što sam i ovdje namontirao, kućište ima mogućnost, pa je ovaj vertical bracket ovdje predodređen već za vertikalnu montažu grafičke karte. Znači sam trebao sve ovo već da unapred pripremim i onda ubacim samo distro rezervoar, mnogo je lakše. Ali ne pričam mnogo, bolje da radim. Evo ga, to je to i sad imamo čep ovdje kroz koji ćemo puniti, da vidimo sve što se dešava. Koliko mogu da podignem to gore? Mogu. Jel imam tu luftu da radim s fitnessima? Imam. Radite dugi niz godina pa imate tih delova i radite na tome, onda bukvalno, kako se bukvalno gađa, ko da je pravljeno za ovo kućište. Bukvalno popunjava ceo prostor kad dođe maska, front distro, kao da je pisano za ovo kućište. AK Waterlocks, PCI Express 4.0, provjereno, to je sve već radilo, tako je, i sad trebamo da napravimo to sve da bude full i super i da to dođe ovdje. Ali pre toga, s obzirom da imamo taj silni cable management, možda bi bilo potrebno da ispobockam sve što je ispod kabla, da ne bi posle gvirio. Dobra stvar kod ovog EK Nisar kabla je što je fleksibilan u montaži. Može se pomerati napred, nazad, ja ću vidjeti tačno gde on dođe tek kad pozicioniramo ovdje grafičku kartu. Ono što je bitno, to je to da je pozicioniran i da je spreman. Znači prvi slot, sve u fullu, memorija legla, sve je tu, fitting s ove strane. Ono što hoću još danas da odradim je da još neke stvari malo iskabliram i da odradim možda tubing za procesor. Inače, grafičku kartu koja dolazi ovdje, moja Radeon Pro, je i dalje u upotrebi, pa je sad to malo teško organizovati tačno gde šta ide. Evo, otprilike ovako nekako. Pa ovako da idu cevi, a? Ulaz, izlaz, ulaz, izlaz. E sad šta je ulaz, šta je izlaz, tako je. Odavde ovdje, odavde izlaz. Fenomenalno. Uhu! Yes, yes. I posle više većanja, koji ventilatori, da li ovi EK Vardari, a imam ovdje jedne Cooler Master, jedan od najboljih ventilatora koji sam ja ikada imao i planiram da ugradim ipak njih, da bude sve ovako stealth. Ja nisam neki pobornik RGB-a, bit će tu malo osvetljenja koje će uglavnom biti belo, jel tako, jer će ići crvena tečnost. I onda sam se ipak za ove ventilatore na samom radijatoru odlučio da budu ovakvi, s tim što ćemo onaj jedan tamo 120 ostaviti originalni od ovog kućišta. Ideja je da ova tri ovdje koja budu pozicionirane na samom radijatoru uvlače vazduh od ozgo, a da ovaj jedan originalni koji je pozadi izvlači vazduh napolje. Tako da to je taj neki airflow, pošto sam prednju stranu zakrpio ovim distro rezervoarom, nemam drugu opciju nego je da odavde lepše. I meni se sviđa opcija da ovi uvlače, izgleda će to super za ovu crnu stealth masku. Stari dobri P360 sa starim dobrim i jednim od najboljih proizvoda Cooler Mastera ikada. Pazite. Pazite. Gledajte tu izradu. Bruk. Inače se vežu na redi. Ima i to. Znači jedan kabel za sve. Jedino što nisu RGB. Ko sad voli RGB, ja mu ne mogu pomoći. Koristio sam ove ventilatore u projektu Astra i od tada mi stoje, čekaju neki novi moment. Ovako ćemo ga. Ono što je jako lepo kod ovih ventilatora, a to je šta? Jedan, one for all, jedan kabel na niz i svi su tu gdje treba da budu povezani. Predviđene su za suprotan smer, ali vidjet ćemo da nabuđimo mi to i ovako. Full. Kad dođe još one maskice i to negdje malo ovamo, pa.
I vraćamo se ponovo na build sutra dan. Znači, rešio sam da zapnem, da završim ovo, jel te, željen sam da imam bolji procesor, bolju matičnu ploču, sve bolje. Osim grafičke karte koja je ista, ali nju ne menjamo, ona radi posao. Spreman je blok za nju. Znači, možda prepoznajete, ovo je sad, možda sam vam rekao, ovo je sa Frog projekta, bila je aluminijumska, sad će biti crna. Ja sam ovdje postavio ovaj radijator i sad vidimo samo kako se to bude ušafilo, mislim da će doći, opa, ma da, bacamo se u akciju, prvo montaža ovoga gore, a onda grafička karta, ubacujemo unutra, tubiranje i nadam se danas punjenje sistema. Grafička karta ponovo prebačena na vodu, bila jedno vreme na vazduhu, sad sam je ponovo vratio na vodu, instalirao sam ovdje konektore za cevi koji su ukoso, kao što se da vidjeti. Zašto je sve to tako? Zadržao sam originalni backplate Radeona Vega i sad imamo varijantu kad ubacimo, a sad ću da ubacimo ovdje, da mi sve 4 cevi budu ovako ovdje idu, kao što su tamo na distrovu. I sad ćemo da ubacimo da vidimo da li se to i koliko slaže. Ovi fitinzi i ovi nisu u ravni, to znači da sam ovdje trebao stavim plići ekstender. Sad ću da stavim te pliće ekstendere, mada je to u principu nebitno. Pa drugari, donekle, mislim da kažemo sve iskablerano, ali ne može se zatvori ovdje u ovom delu, planiram neku masku za ovaj 360 otvor. Napatio sam se s ovim vratancima, velika zamerka na kućištu je to što nikako da se skinu, nikako da se otkače, baš je neka patnja, ovi magneti, pa ni tamo ni vamo. Uglavnom uspio sam da rešim cable management i da sve sakrijem što se sakriti da, ali ovdje mora da postoji neka maska i mislim da ću raditi neki štampani akril, nešto da bude u temi moda i tako dalje. Ja sam pripremio već nešto, pa ću to već i odraditi. Druga stvar, vreme je da se počne tubing, cevi su creva, da kažem, su tu. Sad ću da postikidam sve kapice sa fittinga i da polako krenemo da pravimo cevke. Prvo ću da napravim ove gore 4 malecne. Da približimo malo, evo ovako je to možda bolja varijanta da se vidi. Prvo ove ovdje malecne i tesne, koliko god izgleda da su one kao te male jednostavne, te male su u stvari najteže da se upakuje, da sve bude kako treba. Ali dobro, ne može sve da bude jednostavno, mora bude i komplikovano, a onda ćemo se preći na ove 4 ovdje velike. Da napravimo neki lup i planiram da napravimo od akrila neki držač za njih da bi ih držalo to u nekoj osi, da ne landaraju levo-desno. Naravno, bit će sve baš kako treba nameštene, pa možda i neće. Idemo akcija. Napravio bi 100 ovih čvrstih cevi za jednu ovu, da vam pravo kažem muka. Znači ovo nategnuti, zašafiti, stegnuti, da se fitinzi ne odšafe iz samog uređaja ili ti bloka ili šta god je patnja. Prsti me bole neverovatno. Znači jeste čvrste cevi oduzimaju više vremena, ali je mnogo komforniji rad. Pošto su meke cevi, sve je dostupno, sve je lako montirano, lako ću montirati i ovu zadnju masku. Sad ću da pričrafim i ovu stranu, da pritegnem i ovu stranu mislim da sam odredio dobre dužine, pa da odredim i ovu stranu na distro rezervoaru. I to bi bilo to za danas, čekam ove maske i to. Da punimo sistem danas.
Ajde samo isproveravamo da vidimo da li uopšte sistem radi, to je da li drži vodu, što kažeš dok majstori su tu, da ne odu. Sad ćemo da odradimo ovo i da proverimo sistem da li je spreman za punjenje. A od skoro pojačanje kako gore u dnevnom boravku, tako i ovo, sprema se video, ili je već spreman video, ili ne znam gde smo više u tom rasporedu, pogubio sam se od silnih obaveza. Mesh sistem, XD5, Asusov, dobra stvar, pošto on šeruje od ozgo Wi-Fi, a ja ovde mogu da ubodem LTE. Evo ga, LAN. I znači se dešava? Dešava se da, na primjer, u ovoj prostoriji ovde ja mogu da imam internet putem LAN-a, koji zadovoljava full brzine, zamislite provajdera. Tako da, inače je tako i zamisao bio da ovdje imam taj uređaj. Evo ga internet, evo sve, ovo je moja mašina. Bitno je da sam u ovom momentu upalio mašinu i da sam spreman da uđem u BIOS, pa da to i rešimo, da vidimo šta kaže. Instaliran novi Windows, međutim sledi brdo softvera, morao sam novi Windows jer ipak ima tu nekih repova, mašina je bila izlagana pa se svaki neki logovali i tako dalje. Želao sam totalno clean setup jer morat ću da koristim ovu mašinu sledeće 2-3 godine. Znači novi Windows, sledi instalacija brdo softvera, ali bi da završim ovde ovaj worklog iz razloga jer na ovoj mašini trebam da isprojektujem sve te maske i sve ono što treba da ukrasi taj build i tako dalje, već što sam vam pričao ranije. Ovo je bilo to za worklog, vi uskoro gledate finalni video i naravno još malo neke priče oko izrade tih maski. Vama hvala što pratite, ako vam se dopada, share, like, subscribe. Vidimo se u novom videu uskoro. Hvala, čao!